Da li je to moguće i baš u tom broju pitamo doktorku Snežanu Kalabić, koja je ovoga trenutka s nama na vezi u pitanju koordinatorka vakcinacije u hali 7 Beogradskog sajma. Da bismo otvorili oči. Ali dobro, o tome treba razgovarati, o tome treba menjati svest prvenstveno. Nema tolerancije kad se tiče nasilja. Nulta tolerancija na nasilje jeste i opredeljenje jednog multisektorskog delovanja vlade u prethodnih par godina, gde zdravstvene ustanove sa pravosudnim, obrazovnim i drugim sistem socijalne zaštite radi na tome. Mislim da ima prostora za prevenciju, ali da, opet kažem, svi segmenti društva moraju da promene svest o tome i da znaju da nekada na izgled bezazlene stvari mogu biti alarm da nešto učinimo, da sprečimo loše događaje. Kažem, imaju oni svoje sisteme, ali ono što je važno, i građani imaju mogućnosti, imaju svoje sisteme i može da se vrlo lako i za malo para, da kažemo, obezbedi stan. A gde je tu komšija? Zato što to je ono pitanje, dakle, kada odemo na odmor, da zamolimo komšiju, da provremeno ulazi, pali, gasi svetlo i tako dalje. To je najbolje. Da digne roletne. Ima li toga još uvek? Ima, da, ali ne u toj meri kao što je nekada bilo. Da, i te kako fali. Taj tandem je, zahvaljujući Siniši Paviću i Ljiljane Pavić, živeo, možda zahvaljujući i nama jednim delom, a onda je možda došlo neko vreme kada smo se nešto malo razdvojili, a to je opet zahvaljujući nekom izboru, mom pokojnom kumu. Nažalost, nije među živima, ne samo on, eto, Ilana Gutović je otišao. Vrlo je žalosno što nas napuštaju ljudi i meni svi oni nedostaju, a najviše nedostaju oni koji su mi bili baš prijatelji, a to i kumovi. Život je čudo, život je surov na neki način, mi ga samo činimo lepšim nekim svojim delovanjem. To je bilo vreme kada su pisci i kada su glumci korespondirali sa svojom okolinom i sa svojim genomom, a sada imate pojavu nekih novih pisaca, novih glumaca koji korespondiraju verovatno sa ili koketiraju sa Zapadom ili sa Hollywoodom, ali ja lično mislim da je to veoma loše tumačenje i Hollywood i Zapada, i to je jedna kopija, tako da je to jedan otklon od sobstvenog naroda i genoma, što sam rekao, i onda narod to ne želi da gleda. Želi da gleda ono što se njega tiče. A eto, Siniša Pavić, već pomenuti Ljiljana Pavić, oni su nekako pogodili tu žicu i znaju tačno šta ovaj narod želi, tako je to i toliko dugo godina opstalo. Ali, to nije samo vezano za te naše likove i to što su mi radili, nego vezano za sve te stare filme, stare projekte. Evo, ja sebe zatičem kako ja gledam sve ono što je nekada rađeno, a ovo što je novo je negledljivo. Šta vam tu smeta? I suviše vulgarnosti, suviše grubosti, suviše ubistava, krvi, klanja, sve ono što mi nismo prilike. Zivala si me za gimnastiku maločas na početku trećeg sata, ja sam otišao korak dalje, ili ti nekoliko koraka dalje, jer kao što me vidiš i pretpostavljam da znaš, a i gledalci znaju šta je naredna tema, tema boks. A specijalni gost je predsednik Bokserskog saveza Srbije i, rekao bih, bivši evropski šampion Nenad Borovčanin. Nenade, dobro jutro. Dobro jutro vama i svim vašim gledalcima. Uvek mi se dopada na startu ili u početku svake borbe ovaj pozdrav. Pa ti pogledam. Tako. Zato je boks plemenita veština, dragi gledalci, i zato u studiju sada imamo bivšeg evropskog šampiona, ja bih rekao i tvorca spektakla koji sledi u Beogradu, jer će Beograd od 24. oktobra do 6. novembra biti organizator ili domaćin svetskog prvenstva u boksu.